Juče je u parku Vinogradske i Vrtlarske ulice u Novim Banovcima na neuobičajen način poslata poruka celoj Srbiji da pomogne Stefanu Subotiću iz Belegiša. Uz pomoć stotinak humanih ljudi napravljen je natpis čitljiv sa velike visine, a poruka je snimljena dronom i već putuje društvenim mrežama. Ideja i organizacija je potekla od Nede Miljić-Vikalo-Veselinović i Borisa Miljkovića. Posle tronedeljnih priprema u svojoj humanoj nameri nije ih omela ni kiša koja je juče padala i svi zajedno su uspeli. Prijatelji, sugrađani i članovi Stefanove porodice obratili su se Srbiji. Pogledajte video poruku i delite dalje. Pošaljite 360 na 3030 i pomozite 23-godišnjem mladiću u borbi za život i prikupljanju preko potrebnih 400.000 evra za konačno ozdravljenje.